Za projekte verskih zajednica iz budžeta grada ove godine namenjeno je 5 miliona dinara, a prema najavama iz gradske uprave dodatna sredstva bi trebalo da budu izdvojena rebalansom budžeta. Uskoro se očekuje raspisivanje konkursa. Ono što je izvesno da nastavljamo restauraciju i konzervaciju ikonostasa u Pazarskoj crkvi. Mi smo unazad dve godine opredelili nekde oko 5-6 miliona dinara za sam projekat restauracije i konzervacije ikonostasa koji je star negde oko 170 godina i koji je po mišljenju stručnjaka neprocenjive vrednosti i sam vladika Niški Arsenije je rekao da je to jedan od najlepših, ako ne i najlepši ikonostas na teritoriji njegove eparhije. Na rekonstrukciji i konzervaciji ovog jedinstvenog i vrednog kulturnog blaga rade stručnjaci i konzervatori Narodnog muzeja iz Beograda. Taj proces je veoma zahtevan i zato će se odvijati po etapama i u naredne 2 do 3 godine. Do sada su uspešno završene dve faze radova i stari sjaj dobili su pojedini delovi. Do sada je urađen deo posla na restauraciji i konzervaciji desetak ikona, radila se pozlata na samom duborezu, a urađene su i vrata na oltaru, odnosno dveri. Tako da vidit ćemo koliko će još da traje taj proces, očekujemo neka i dodatna sredstva od Niške eparhije ili preko nekog projekta gde će Niška eparhija da konkuriše recimo kod Ministarstva kulture kako bi izdvojili još dodatna sredstva i sam proces priveli što pre kraja. Ovaj ikonostas je visok više od 5 metara i dužine oko 14. Datira iz 1840. Godina, a na njegovoj izradi radili su i samokovski majstori.